Dobroveče. Moje ime je Marko Stepanović. Nije velika mudrost zaključiti da jedna uspešna država počiva na dobrom sistemu obrazovanja, kvalitetnom zdravstvu i nezavisnom i efikasnom sudstvu. U Srbiji su, nažalost, baš te oblasti u najvećem problemu, a najčešće se uzroci za to pronalaze u političkim odlukama ili pritiscima. Sudska vlast mora biti nezavisna od izvršne. Političari, ali i građani, ne smeju da krše Ustav i zakon. Sudije taj isti zakon moraju da štite i sprovode. I tako je, naravno, na papiru. A kako je zapravo u praksi, večeras ćemo pokušati da razotkrijemo u razgovoru sa advokatom Vladimirom Vučinićem, bivšim sudijom, o čijem se radu mnogo govorilo u poslednjih nekoliko godina. I zato je vreme za razotkrivanje. Gospodine Vučiniću, dobroveče, dobrodošli na našu televiziju i hvala vam što ste pristali da govorite za razotkrivanje. Dobroveče i vama i vašim gledalcima. Poznato je da ne gostujete baš često po medijima. Znam da dosta stvari ne želite da iznosite tamo gde bi moglo da bude zloupotrebljeno, pa je samim tim za mene veća čast što ste večeras ovde, znači da imate poverenja u ono što radim ja i naša televizija i na tome sam vam zahvalan. Najavio sam vas kao današnjeg advokata, nekadašnjeg sudiju, mnogo toga smo mogli da pročitamo, pa i pre toga aprila 2016. od kad više niste sudija nego advokat. Zašto ste danas advokat, a niste sudija, iako ste po procenama i vaših kolega, ali i šire javnosti bili dosta uspešni u tom poslu? Još jednom, meni je zadovoljstvo što ste me pozvali i što mogu da se obratim vašim gledaocima i građanima Srbije. Pa ja sam advokat pre svega zato što je advokatska komora odlučila pozitivno da reši moj zahtev za prelazak u advokaturu, to je da budem upisan u imenik advokata i to je bio isključivo moja odluka vezana za neke okolnosti koje su se dešavale, a odnosile se na moju karijeru, prethodnu sudijsku koja je to trajala 21 godinu. 21 godinu, znamo da ste sudili u mnogim važnim procesima, evo i sada ste advokat već, dakle, 2,5 godine skoro. Šta je jednostavnije ili šta je teže, ako tako više hoćete, da li biti advokat ili sudija? Pa meni je zaista u ovom trenutku teže da budem advokat, zato što je to nešto potpuno najiskrenije novo za mene. Potpuno je jedan drugačiji ugao gledanja i rešavanja samih nekih predmeta, dakle, jer sudija ima jedan sasvim drugačiji fokus. Ja dok sam bio sudija, ja sam mislio u sudnici da mi je poznat posao advokata, jer sam imao prilike zaista da veliki broj advokata čujem i koji su bili manje iskusni i više i njihove završne reči, uvodne izlaganja, dakle, prethodno. Međutim, ipak je to bila samo jedna površina, dakle, to je bila jedna glazura u odnosu na ono što mi vidimo, kao i kada se negde pred neko takmičenje sportisti teško pripremaju na treningu, a onda vi gledate samo utakmicu. E, ta utakmica se dešavala u sudnici, pred nama, sudijama, tužiocima, pred očima javnosti, a ipak sama priprema je nešto sasvim drugo. I zato je meni teže, zato što sad potpuno radim po drugom principu, sve je novo za mene, mnogo više se i krećem i nisam naučio na neku tehniku, kako bih rekao, jer sam 25 godina ukupno radio u pravosuđu, bio sam državni funkcioner, funkcionisao pod potpuno drugačijim pravilima i zbog toga je teže. A inače, što se tiče samoga posla, ima sve svoju težinu, ne bih mogao da odgovorim. Rekli ste da ste bili 21 godinu sudija, završili ste i postdiplomske studije, bili ste izuzetno dobar student, imali ste preko 9 prosek, naravno i master ste završili sa maksimalnom ocenom, bili ste sudija koji nije imao ni jednu mrlju u svojoj karijeri. I šta se onda desilo pa ste dospeli u žižu javnosti, kako se to obično kaže medijskim rečnikom? Možda je najbolje da vi to sami počnete da pričate, a ja ću vam onda još po nešto pitati što mislim da interesuje ljude, bar one koji znaju i kada sam najavio da ćete biti gost. Pa evo, mogu da kažem veoma
Jednostavno, prvo, moj prosek je iz uže stručnih predmeta bio preko 9, što se tiče na poslediplomskim studijama, master studijama imao sam 10.0, ali je generalno ceo prosek bio preko 8. Dakle, ja želim da kažem iskreno i ponosim se time, zaista svaka ta ocena je bila zaslužena iz ugla jednog studenta, dakle, koji se trudio da spremi to što se od njega očekuje najbolji mogući način. I takav stil i takav odnos sam kasnije imao i na poslu. Dakle, od volonterskih dana kada sam prvih 6 meseci radio u prvom tada opštinskom sudu u Beogradu samo za markicu, za prevoz i za zdravstvenu knjižicu, pa kasnije kada sam eto radio i posljednjih 10 godina u odeljenju za organizovani kriminal i bio predsjednik tog odeljenja i zamjenik predsjednika Višeg suda, mislim da moj odnos prema pravu i prema strankama koje su bile u postupku, prema ljudima koji su imali veze sa pravom se nije promenio. A ovo što je promenilo moju karijeru i sad jedan tok gde sam bukvalno iz jedne, kažem, priče državnog funkcionera otišao u privatne vode, je bila posljedica eto jedne moje odluke koju sam doneo potpuno legalno i zakonito u jednom predmetu. Javnost je dosta o tome i govorila i upoznata je i nakon toga desile se neke stvari. Epilog je bio da sam sam odlučio da izađem iz pravosuđa i da, eto, budem advokat. Vi ste, to je vrlo važno da se naglasi, otišli sami, dakle, sve ono što smo čitali po tabloidima i slušali po raznoraznim medijima, kako ste najureni, kako ste bili potkupljiv sudija i tako dalje, o čemu ćemo također razgovarati. Odmah da kažemo, dakle, sami ste se povukli. Razlog za to, bar koliko sam ja o tom informisan, je odluka predsjednika suda da od vas zatraži da promenite odluku koju ste doneli u jednom procesu. Je li to tačno? Pa tačno je. Povodom toga je, dakle, ja sam se nakon toga obraćao i predsjedniku neposredno Višeg suda i obraćao se Visokom savetu sudstva kasnije. Oni su sprovodili disciplinski postupak protiv mene, medijima. Podneo sam tužbu Upravnom sudu. Jedan od tih postupaka je rešen, jedan je još uvek u toku. Jedan je odnosio se na medije, drugi se odnosio na taj pritisak, kako sam ja i ubeđen dan danas da je to bilo tako. I kažem, sve te posljedice koje su se desile, a zaista nisu male, i svi ti akti, dakle sve to što se dešavalo i pred nadležnim institucijama, nisam ništa išao da kažem mimo toga, ukazuju da se ipak nešto desilo i da je neko od sudije nešto tražio, u ovom slučaju predsjednik suda. Ja sam to argumentovao i određenim dokazima. I ako sad pogledate sve to, to je to jednostavno bila moja odluka iza koje ja stojim, koja je bila zakonita, koja je bila potpuno u skladu sa procedurom koju sam imao u skladu sa mojim sudijskim uverenjem, ja bih ponovo doneo takvu odluku. Znači, tu nema apsolutno ništa sporno, niti je ta odluka imala bilo kakve štetne posljedice po ovu državu. Čak ako pođete od pretpostavke nevinosti, da su svi nevini dok se ne dokaže krivica, vidite garanciju koja je 12 miliona evra bila u novcu, dakle, izražena ne u nekim nepokretnostima, ne znam u kakvim stvarima, da su strani posmatrači u predmetu, da je sin jednog od okrivljenih, dakle, upravo tog okrivljenog u predmetu, da se posao koji je bio u izgledu treba obaviti u inostranstvu, dakle na nekom sastanku gde su priloženi dokazi i da bi u slučaju izmakle dobiti, država Srbija imala problem jer bi morala izmaklu dobit da isplati, dakle, tom licu, onda jednostavno za mene nije bilo nikakve dileme. Ja sam doneo tu odluku prilično jednostavno, da kažem, iako se radilo, možda to sad deluje vama neskromno zaista sa tog aspekta, ali kad radite neki posao 20 godina, vi možda nešto lakše odradite nego neko ko je tek počeo da radi taj posao. Jednostavno doneste takvu odluku, imate, kažem, pred sobom zakon, imate proceduru, imate uverenje i onda neko traži da tu odluku promenite na jedan potpuno neprimeren način, da vam stavi u izgled šta će se desiti ako to vi ne uradite, da vam pri tome servira kako je to politički loše da se takva odluka, dakle, da ostane, da je promenite i vi kažete kao sudija, ne, ja ne želim da bilo šta menjam. I onda u takvom slučaju onda krenu svi ti postupci koji se jednostavno vode, priča neka kako je, ja se zaista zahvalam pojedinim, da kažem, i kolegama koji su ispratili to. Malo ih je bilo koji su se javno oglasili. Evo, ja ću reći, kolega Majić je zaista jedan od retkih koji je o tome pisao.
i koji se odvažio da o tome piše i da da jednu pozitivnu notu i da kaže jednostavno da Visoki savet sudstva je propustio da u tom slučaju kaže ko je bio u pravu. I to je ono što je trebalo zaista, ja to podržavam da se desi. Društvo sudija naravno reagovali su manje više moji prijatelji iz pravosuđa, ali i izvan jako tiho. Dakle, ovi koji su bili u pravosuđu na određeni način. Ali ono što ja želim sada, eto, da podcrtam pored ovih svih posljedica, dakle, iz svega toga što sam pokrenuo i tih nekih materijalnih dokaza koje sam priložio u vidu i SMS komunikacije, što su svi oni imali na stolu, jednostavno koji su odlučivali o tim nekim, da kažem, zahtevima, da su doneli jednu odluku koja je, eto što kaže, i vuk sit i ovce na broj. Šta je na kraju Visoki savet sudstva kao svoju konačnu odluku ili neki rezime čitavog tog slučaja? Da li je izašao i rekao ili predsjednik suda je izneo neistine ili sudija Vučinić u ovom slučaju ne govori istinu? Da li je to izašlo na videlo? To čisto da kažemo zbog dela javnosti koji nije upoznat, a verujem da nemaju ni mnogo prilike da se iz medija informišu o tome. Da li je dokazano da je predsjednik suda od vas tražio da promijenite odluku ili možda dokazano da vi niste u pravu? Pa vi znate šta, to je dosta ovako jedno pitanje. Pazite, vi ako ponudite dokaze, a neko se ne izjasni o tim dokazima, dakle, ili ne želi da se izjasni o tim dokazima ili nije stručan. Ali ja ne mogu da kažem da Visoki savet sudstva nije bio stručan. Znači, ja imam utisak da oni jednostavno su želeli da to zatvore, da zataškaju, što bi se reklo jednim ovakvim rečnikom, jer nema, pazite, da stavite čak, kao sudija, vi imate, evo ja sam sudio naravno i uvek smo merili tu pravdu u sudnici, to je jedan od najlepših trenutaka u sudijskoj karijeri kad se vi povučete kao veće i zaista merite te dokaze. Tu dobijate jednu šestu dimenziju, jedno šesto čulo. I sad kažete, ok, ovaj sudija tvrdi da je predsjednik suda, evo vrlo jednostavno shvatit će i vaši gledaoci, znači da je izvršio predsjednik suda prvi put u istoriji, sudija kaže da je predsjednik suda vršio pritisak na njega. Predsjednik suda kaže da nije vršio taj pritisak. Sudija je priložio SMS komunikaciju kao jedan materijalni dokaz, taj tas već malo više preteže, je li tako? Pa je nakon toga bila reakcija jedna, druga, pa su bili neki postupci, pa je napustio pravosuđe, pa evo ga sada u advokaturi. I onda kad sve to vidite, kažete, pozovite u pomoć, što bi se reklo, i zakon logike, kažete, a zašto bi jedan sudija sa jednom do tada, zaista, glupo je meni da sad govorim, i možda neskromno u svojoj karijeri, zašto bi jedan sudija uopšte sve to činio u tom trenutku kada ima zaista pristojne uslove rada, kada je predsjednik posebnog odeljenja, šef, kako kažu specijale, kada ima i za naše uslove jednu sjajnu zaradu, znači, apsolutno, da nisam imao ni jedan jedini motiv da bilo šta od toga kažem javno. Ali sam imao zato i te kakav motiv da kažem ja ostajem pri svojoj odluci. Kao i kapetan broda koji tone, dakle, ako ta odluka potone, ja ću zajedno sa njom. Ali ne samo što nije potonula, znači, okrivljeni se vratio, Srbija nema nikakve štetne posljedice. Ako iko ima štetne posljedice, na neki način imam ih ja, ali ih nemam zato što je advokatura za mene jedno novo more gde ja sada pokušavam da uspešno plovim i zaista osjećam se veoma prijatno i to je jedna promjena i sa jednog psihološkog aspekta, ako hoćete. Kažu psiholozi posle 10, 15, 20 godina najbolje promeniti nešto u karijeri. Eto, pomogli su mi da ja promenim nešto u svojoj karijeri. Niste hteli da odustanete od svojih principa, od onoga što je pre svega profesionalna etika, zakon, držali ste se onoga što je vaš posao i što vas je u svih tih dve decenije i predstavljalo i štitilo kao sudiju i kao profesiju i vaše ime, ali posle toga, iako ste otišli iz sudstva 2016. godine i prešli u advokaturu, kreće na neki način vaš medijski linč. Jeste li pre toga dolazili u takav kontakt sa medijima ili je to prosto za vas bilo sad, posle svega što se dešavalo, jedna nova vrsta šoka da se pojavljate po novinama, naravno sa svim ovim etiketama koje prate mnoge ljude koji se nađu u sličnoj situaciji? Pa znate, jeste. Ja sam zato i reagovao kako sam reagovao. Ja sam nazvao novinarku politike u to vreme i rekao, znate, ovo prosto nije tačno. Ja sam postupio po zakonu i u običajnoj proceduri.
I to je sve što sam ja rekao. Dakle, to je sav moj greh zbog čega je 2 godine protiv mene vođen disciplinski postupak i čak podnosilac prijave, niko drugi nego predsednik suda, tražio moje razrešenje. To je prihvatio disciplinski tužilac, naravno obe ručke, ušli su u taj postupak i tročlana komisija sjajnih sudija, ja sam im ranije imena pominjao, mogu i sada, ali eto, možda da im ne bi stvarao neke probleme u daljoj karijeri, to ne želim. Mada je odluka potpuno zakonita, smatrali su da na moje strani nema nikakve odgovornosti. Žalio se disciplinski tužilac. U tom drugom postupku mi smo izuzeli ministra pravde, tadašnjeg aktualnog ministra pravde Selakovića, gospodina Selakovića. Postupak se završio tako što sam javno opomenut. Ja sam onda rekao, ok, ako sam javno opomenut za 25 godina zaista jedne službe koja je bila krajnje savjesna, posvećena, gde sam za 10 godina u posebnoj nadležnosti imao samo jednu ukinutu sudsku odluku i to na kraju kada je već nastupio ovaj problem i tako dalje, verovatno da i to imalo primesa nekih u predmetu jedinice za specijalne operacije. Ja sam onda rekao, ne, možda mi niste trebali dati srebrni sat, iako bi bilo primerano, znate ono, kad ide neko, što kaže, navrši 25 godina staža, dobije, ranije to tako bilo, dobije srebrni sat kad ima 50, ali i toga... I plaketu, da, ono, kao u tesnoj koži. Nema staže, da, staže 40, ali dobro, malo karikiram stvari. Otišao sam, međutim, ranije je bilo slučajeva da su pratili suđenja razna, prvi moj slučaj bio je slučaj Bodrum afere, ona gde je Neda Arnerić bila, pa to je Goran Vesić bio jedan od svedoka, tada su me mnogi iz pravosuđa koji su i tada bili na visokoj funkciji molili da budem blagonaklon i tako dalje za pojedine učesnike u postupku, ja sam rekao pa neću im ništa, ja samo primenjujem zakon i tako. Zatim imali smo Čedomira Jovanovića koji je odgovarao za neku klevetu, pa bilo je tu još mnogih ličnosti. Radio sam slučaj Telekom aferu koja je bila vezana pred italijanskom parlamentarnom komisijom po zamolnici. Mnogi su, evo vi imate drumsku mafiju, imate takozvanu drumsku mafiju, imate slučaj Sretena Jocića, ubistvo Pukanića za Jocu Amsterdam govorim, u slučaju Šarica sam bio. Znači, ja sam jednostavno imao jedan taj pozitivan odnos uvek prema medijima i kao iz jednog posebno ličnog razloga, jer sam i Zemunsku gimnaziju završio kao novinar saradnik i razumem ovaj novinarski posao donekle, kažem, nemam tu punu kvalifikaciju, ali sam želeo jednog dana da budem sportski novinar. Vi ne samo da niste naišli na razumevanje kod jednog dela, ajde da kažemo, medija, uglavnom su to bili tabloidi, ali niste naišli recimo ni na razumevanje ni tadašnjeg ministra. Da li je možda i njegova obaveza između ostalog bila, tada je dakle bio gospodin Selaković ministar, da li je možda i njegova obaveza bila na neki način da vas zaštiti? Kako to funkcioniše? To vas takođe pitam zbog onog dela javnosti koji to prosto ne zna. Pa, apsolutno. Međutim, ja nisam očekivao tu zaštitu na osnovu, eto, nekog, da kažem, iskustva koje sam već imao u radu sa ljudima, jer vi, kad radite u pravosuđu, naravno da vam je, zakon vam je osnovno oruđe i to je nešto što vam je uvek prisutno, ali radite sa ljudima. I ako za tih 20 godina, znači ako prođe 1000-1500 ljudi kroz sudnicu ili imate komunikaciju sa takvim brojem ljudi godišnje, vi onda možete neke stvari da participirate. Dakle, ako vidite da neko sa najvišeg mesta, ne govorimo o gospodinu Selakoviću, ali zaista je bila jedna velika ujdurma oko toga, inače je to bio trend, hapsimo tajkune, neće niko moći da opstane. Od njih. Pa to, znate, oni su, sisaju, ne znam, krv ljudima na taj jedan finansijski način. Ili hapsimo ogromnu grupu, odnosno, da kažem, ulazi država u obračun sa tajkunima, sa dilerima droge i tako dalje, narkotika. I onda vidite da se zaista u roku od nedelju dana desi da neko iz tih nekih ciljnih grupa bude lišen slobode, formira se veliki predmet, kreću mediji da pišu o tome. I onda vi sada u jednom tom trenutku donesete potpuno autohtono, nakon što ste doneli odluku, recimo u ovom slučaju o jemstvu, upravo sam ja potpisao to rešenje na 12 miliona evra u gotovom novcu, što je bio prvi put u istoriji nezabeleženo, zaista uporedno pravo je. Pogledajte u Engleskoj, pogledajte u nekim drugim, mnogo jačim demokratskim, da kažem, sistemima i pravosudnim sistemima,
gdje je 1,5 do 2 miliona dolara, evra i tako dalje, jedna maksimalna garancija gdje se svi zaista okreću i daju veliki publicitet. U jednoj Srbiji koja je na tom nivou na kome se nalazi u tom nekom ekonomskom, da kažem, svetu i po tim u Evropi i Balkanu po pokazateljima, određuje se jedna takva garancija. I sada vi nakon toga imate tu vrstu jednog problema da ne možete da postupite zakonito. Znači, to je da nisam očekivao zaista da će posle takve neke kampanje, posle svega toga što se dešavalo, posle takvih najava i nakon što mi je rečeno da će se gospodin smejati sa Trafalgara tadašnjem premijeru otvoreno, to je prva rečenica bila gdje smo mi ušli u neki sukob. Ja nisam očekivao da bilo ko iz tog državnog vrha stane na stranu i zaštiti sudiju koji je donio jednu takvu odluku. Kakvi su uopšte uslovi za rad ljudi u pravosuđu? Čini mi se da su građani već počeli nekako posprdno da govore o tome kao da sudstvo je nezavisno, sudije sude po zakonu i ustavu. Iako znamo da naravno sudska vlast kao jedna od tri grane vlasti mora biti nezavisna od izvršne vlasti, kao da ljudi više apsolutno ne veruju da je to moguće, a siguran sam da nije baš u potpunosti tako i da ima puno vaših kolega koji rade svoj posao časno i pošteno, bez obzira na te političke pritiske. Kakvi su ti politički pritisci, koliko su oni zapravo izraženi i kako se sudije nose sa tim? Znate, ja osim ovog, da kažem, pritiska gdje ja zaista posle ovog vremenskog perioda nemam nikakvu dilemu da je on bio, da je u pozadini upravo bio politički pritisak. Sudije uglavnom sa kojima sam ja komunicirao postupaju na dva načina. Neki prate zaista sve to što se dešava u medijima i ja mislim da sudija treba da prati, da bi jednostavno bio informisan, da zaista zna kakav je impuls i naroda i neki drugi, kakav je odjek toga što radi i u javnosti, jer mora biti kompletna ličnost. Znači, sudija mora zaista da razume svakoga. Dakle, od onoga, da kažemo, ne podcenjujem, ali zaista i od manualnog radnika do najvišeg intelektualca i da oseti malo atmosferu, da zna kakva je atmosfera u društvu da bi doneo pravilnu odluku na kraju. Prema tome, to treba zaista pratiti, ali na neki način ne treba dozvoliti da to utiče na veće kada se veće povuče. Ono mora doneti odluku isključivo na osnovu zakona i na osnovu svog uverenja, na osnovu tih dokaza. Ja mislim da danas većinom, dakle, sudija obavljaju časno, kao i tužilaca, časno i savjesno svoj posao, ali da postoji jedan veliki strah među kolegama. Evo, to se pokazalo i u ovom slučaju, i kolegnicama i kolegama, pokazalo se u ovom slučaju gdje su mi jako tiho prilazili, tiho su mi pojedini, da kažem, iskazali neku vrstu podrške ili u nekom smislu pozitivnog odnosa dok sam bio još uvijek u pravosuđu. Znači, to mora da se oslobodi pravosuđe. Pa evo, vidite, spomenut ću zaista Dušanov zakonik iz 1349. godine. Pazite, to je 14. vek. On je dopunjen 1354. godine. Pa šta vam govori ta odredba da sve sudije treba da sude po zakonu, a ne po strahu od carstva? Znači, da smo mi danas, 669 godina, ako dobro računam, ponovo u situaciji da raspravljamo, eto, sad mi razgovaramo o tom pitanju, da li sudije treba da sude po zakonu, da li trebaju da budu nezavisni, ili trebaju da se nekoga plaše i po nekom strahu i od koga? Da li je to izvršna vlast, da li je neka druga vlast, da li je neki pojedinac koji se ponaša zaista apsolutistički ili, da kažem, na svoj način. Su neke kriminalne strukture. Ili su kriminalne, zaista to ne ulazim u to. Znači, to je ono što je poražavajuće, ja mislim, i za ovu državu i za njenu, dakle, i ustavotvornu neku tradiciju. Vi pogledajte sve ove ustave koji su doneti, recimo, i u svetu, eto, najstariji važeći ustav iz 1787. godine Sjedinjenih Američkih Država upravo govori o podeli vlasti. Par decenija pre tome Monteskije je pisao, čuveni francuski filozof, o podeli vlasti između zakonodavne, izvršne i sudske vlasti. Gde je sudska vlast ustanovljena u korist Vrhovnog federalnog suda Sjedinjenih Američkih Država, dakle, kao federalne države, ona je tim ustavom postala federalna država, ali suverena vlast, znači, ne pita nikog drugog. Ne može niko drugi da određuje
kako će se ponašati sudija u sudnici, da li će doneti neku odluku i ako donese kome će se to dopasti ili ne, pa to nije stvar dopadanja, i ako se ne dopadne nekoj drugoj vlasti, da će onda napraviti transmisiju preko bilo koga, makar to bio predsjednik suda, da traži od sudije da se ta odluka promijeni. Sudija kaže ne, ja neću, i onda se sve ovo desi što se desilo. I u javnosti zaista vlada takvo mišljenje, pa oni koji imaju većinu, uvek oni postavljaju sudije, tužioce, kako se promeni izvršna vlast, tako treba da se promene i sudije, mada ljudi koji su danas na čelu države kažu pa sve su to i oni žuti, žute sudije koje su i ranije bile. Kako se uopšte može rešiti ta situacija, ne da se sudije plaše izvršne vlasti, već da oni koji obavljaju najodgovornije funkcije u državi i koje tu građani izaberu svojim glasovima, zapravo se plaše i suda građana kada je u pitanju politička neka odgovornost, ali naravno i pravosuđe ukoliko se ogreši o zakon. Tako je, pa to je ono, vraćamo se dakle na ovaj američki ustav koji dakle, kaže da ta nezavisnost mora biti suverena. Sud mora imati suverenu vlast. Znači, kad god odlučuje o tim pitanjima koje su od fundamentalnog značaja, egzistencijalnog značaja za sudije, sudija mora da bude siguran, mora da se zaista osjeća tu da je kao u svojoj kući, kao u svom dnevnom boravku, eto, da na takav način, da ne brine o svojoj egzistenciji, da ne brine da će biti premešten iz jednog odeljenja u drugo zato što, eto, nije se dopala neka odluka nekome, to je predsjedniku suda koji može godišnjim rasporedom jednostavno da ga izbriše iz jednog odeljenja i prebaci u drugo odeljenje, a u ovom odeljenju imao je bolje uslove rada, imao je zaista, znači sudije mora imati tu slobodu. Tu slobodu mora imati izvorno, ustav im mora dati i to mora tako da se primenjuje. Znači, ne može to kao ustav iz 1888. godine koji je postoji u Srbiji, koji kažu da je bio jedan od najmodernijih za vreme turske vladavine i najnaprednijih, ali najmanje se primenjivao. I to je ono što želim sada da ukažem, ako mi dozvolite, eto, i da se na neki način obratim i vašim gledaocima i građanima Srbije. Dakle, ovo zaista nije pitanje samo pravosuđa, struke, da će mi sudije, tužioci da se izbore za malo veće parče slobode ili ne, ili potpunu slobodu. To je pitanje svih nas. Jer svaki... To je to kače od svakog od nas pojedinačno, ali tako? Pa evo, ja ću objasniti. Svaki građanin kada izađe iz ulice, evo, kada izađe iz kuće, pardon, napravio sam lapsus. Kada izađe na ulicu, znači, on ulazi u nekakve pravne odnose. Samo mi to ne vidimo tako. Pa vidite, kad su u saobraćaju, to su nekakvi saobraćajno-pravni odnosi. Kad razgovarate kao roditelj sa detetom, imate neku opet pravnu komunikaciju, znači iz oblasti roditeljskog prava. Kad jednostavno želite nešto da nasledite, kada se ne daj Bože desi nešto mnogo gore, tu je krivično pravo i tako dalje. I sve dok se to ne desi, dok sve funkcioniše oko nas, zato ja kažem pravo je život. Dok to funkcioniše, mi to sve činimo po automatizmu. Kao i kad menjate brzine, pa ne razmišljate kad ste iskusan vozač, sad ću treću, sad ću četvrtu, petu, nego jednostavno, a vozilo ide i to je najnormalnije. Kao i kad smo zdravi, ne razmišljamo šta će biti ako se razbolimo. Jeste, odličan primjer. Zato ja i kažem, pravne norme su, dakle, kao ti članovi te odredbe, to je sve kao krvni sud. Sve dok organizam funkcioniše, dok smo zdravi, tu nema nikog problema, ali onda kad dođe do nekakve povrede, kad ostavimo da smo bolesni, mi se onda obratimo zdravstvenoj ustanovi, tražimo pomoć, lekove i tako dalje. E, isto tako ovde, kad dođe do nekakve povrede, da kažem, nekakvog sistema, gde treba to da se uspostavi u neko ranije normalno stanje, pravni poredak je povređen, građani se ovde ne obraćaju bolnicama i ne znam šta, nego pravosuđu. Idu kod tužioca, idu u sud, verujući da će mu sud dati pravdu za to, da će pravda biti zadovoljna, makar pravično rješenje, jer znamo da pravda i pravično nisu isto. I sad ako vi tu nemate pravosuđe slobodno, ako nemate poverenje u to pravosuđe, ako vi mislite to unapred da je to pravosuđe korumpirano, onda tu zaista nema izlečenja. To je taj jedan aspekt zašto ove promjene, ove izmjene, ovo čemu govorimo danas, je značajno zbog svakog građanja. Znači, s druge strane, u Ustavu su prava i slobode. Pa da li tu treba nešto više naglasiti svakog od nas pojedinačno? I ako ta prava i slobode krši država, bilo koja grana vlasti,
tu nema prosperiteta i nema sreće za tu državu. Sada su na redu, dakle, i promjene Ustava, nešto ste o tome već rekli. Ja bih voleo da malo popričamo i o tome. Vi ste član Odbora za pravosuđe u Narodnoj stranci. Kasnije ćemo se dohvatiti i tog vašeg političkog angažmana, oko kog se također stvorila priča. Ja sam zbog toga u najavi rekao da se o vama često pričalo u medijima u posljednje dve godine, ali bih voleo da još malo ostanemo kod struke. Odbor za pravosuđe Narodne stranke će uputiti nekoliko amandmana, jel tako, na predloge o kojima ste malo pre pričali. Koji su, vi ste imali pre nekoliko dana sednicu odbora, šta je na tom odboru zaključeno i kako će se Narodna stranka prema tom pitanju postaviti? Evo, ja sam unutar stranke, dakle, kao, da kažem, potpredsjednik odbora za, predsjednika odbora za pravosuđe, inače sam član predsjedništva Narodne stranke i potpredsjednik u gradskoj organizaciji. Dakle, mi smo svakako raspravljali o predlogu ovih amandmana koje je uputilo Ministarstvo pravde. Dakle, stavili su jednostavno nacrt tih, kako bih rekao, izmena, nacrt tih amandmana, ima ih ukupno 32. I mi smo ih veoma pomno razmotrili na odboru za pravosuđe i ja ću tu izneti, da kažem, mišljenje pre svega odbora za pravosuđe, ali možda ću se negdje dotaći nekog ličnog ugla, pa nadam se da mi moji prijatelji, da kažem, i kolege iz ovog dela neće zameriti. Naime, ja bih svakako voleo, kao što ste do sad objašnjavali ove stvari, da približimo građanima, da tako i u ovom slučaju to učinite. Predlog se odnosi, dakle, to je skinuto sa zvaničnog sajta Ministarstva pravde. Dakle, govorimo, mi ne želimo da uopšte na odboru za pravosuđe, kada se tiče pravosuđa, diskutujemo o bilo kakvim nekim drugim, da kažem, predlozima koji nisu zvanični. I to nije i smisao javne debate. Znači, mi ne polazimo od toga da nismo mi ovlašćeni ni kao stranka, niti bilo koja stranka ili udruženja da pišemo ustav. Zna se ko piše ustav, ko stavlja predlog i tako dalje. I kažemo, 32 amandmana koliko sadrži, dakle, taj nacrt Ministarstva pravde, mi smo na 19 imali, da kažemo, nekih zamerki i imamo šta da kažemo na tu temu. Ključna zamjerka se odnosi upravo na ovo o čemu smo mi malo čas govorili, to je ta podela vlasti, to je taj prvi amandman koji sadrži jednu kontradiktornost gdje zaista je neshvatljivo da izađe iz jedne takve ustanove sa takvim predlogom. Dakle, prvo imate da odnos tri grane vlasti, to su zakonodavna, izvršna i sudska, počiva dakle na međusobnom ograničavanju i ravnoteži. Šta god to značilo, a onda imate u stavu, mislim da ovo bio stav 3, a u stavu 4 imate da je sudska vlast nezavisna. Pa kako može nešto što se međusobno ograničava, pogotovo u odnosu između tih vlasti, i nešto što mora biti u ravnoteži, može biti nezavisno. Ako me neko ograničava, ja nisam nezavisan. Znači, meni sad ako neko ne bi dozvolio da izađem iz ovog vašeg sudija, znači ja nemam slobodnu volju da ću izaći, naravno da neću, meni je ovdje prijatno i hvala vam na gostoprimstvu još jednom, ali hoću da vam kažem, to je potpuno nešto što iskače, da kažem, iz neke osnovne logike, znači prosto vam stvara sumnju da li postoje tu zaista dobre namere ili je nešto drugo u takvom predlogu. Vrlo je to i rastegljiv pojam, kakva je to ravnoteža, znači mi nemamo ovdje nešto što se može fizički meriti. I te kaučuk norme, kako ih ja zovem, to su te rastegljive norme i to stvara pravnu nesigurnost. Pravna norma mora biti precizna i jasna i što manje da se potpomaže nekim tumačenjima, ali to sad ne želim da opterećujem vaše građane oko toga. Zatim imate odredbu koja govori, mislim da je amandman 4, koja govori o tome da sudije donose odluke u ime naroda, to je i dalje ista formulacija kao i sada što je bila. Ja sam, eto, imao prilike da brojne presude donesem i da prvo to kažem u ime naroda. S druge strane, imate odredbu, u istoj toj odredbi, kaže sude sudije, a da se zakonom će se predvidjeti slučaj u kojem će u suđenju učestvovati sudije porotnici. Prvo, malo i gramatički rogobatno, učili smo da ide prvo subjekat pa predikat, ali ajde da se ne držimo sada tog baš pravopisa toliko. Mada bi ga trebalo ispoštovati, bar u osnovnim nekim kategorijama. Pazite, potpuno iskače to. A sad, pazite, sudije porotnici učestvuju u suđenju, znači oni ne sude. Da. Iako je to, nažalost, u praksi tako, najčešće, znači to su ljudi koji nisu dovoljno kvalifikovani za
stručna pitanja iz oblasti prava i onda često prihvataju ono što im profesionalni sudija predloži kao neku, da kažem, neku soluciju. Mi smo zaista na Odboru za pravosuđe ove Narodne stranke doneli jednoglasnu odluku da se mi zalažemo da se to potpuno promeni i da sudije porotnici više ne postoje u našem pravnom sistemu. To je bio jedan relikt iz one jednopartijske države gde su uglavnom ljudi sa partijskim knjižicama bili sudije porotnici, zaslužni iz Drugog svetskog rata i tako dalje, gde ih je trebalo neki način uključiti i dalje u vlast pravosudnu i nagraditi, jer to je bila i neka porotnička plata ukoliko im je mala penzija i tako dalje. Međutim, sada, ili imamo porotu i da se uvede pravi porotnički sistem, ili isključiti jednostavno i reći sude samo profesionalci, mada ja nisam za takvo rešenje. Ja mislim da pravosuđe treba da bude pod kontrolom civilne vlasti, to je taj laički element koji je kontroliše. I da tu zaista bi trebalo da bude po uzoru, dakle, na anglosaksonski sistem, koji se inače sada nameće i kroz tužilačku istragu i kroz mnoga druga pitanja, da sad ne opterećemo time vaše ove gledalce. Ono što je posebno značajno, Visoki savet sudstva, eto da pokušam da malo pređem sa ovih detalja, da budemo malo, da kažem, i konkretniji, predloženo je da Visoki savet sudstva, koji odlučuje o najbitnijim pitanjima sudija i uopšte položaju, dakle, kažem, sudija egzistencije, o toj njihovoj superanu, znači o suverenoj vlasti, da bude sačinjeno od pet sudija, dakle, da bude u sastavu i da bude pet istaknutih pravnika. Opet jedna prilično neodređena norma, kaučuk, da su se dokazali, dakle, na pravnim poslovima, kažu, od značaja za nadležnost Visokog saveta sudstva i da imaju radno iskustvo najmanje 10 godina, da uživaju ugled. Zašto pet sudija? Ja ću vam reći zbog čega. Zato što je Venecijanska komisija rekla da je to minimum, da bar polovina sastava budu sudije, a da ovih pet mogu biti, da kažem, neko drugi i tako dalje. Pa zašto minimum? Mi sada zaostajemo i odlučili smo se za minimum. Kao da je u našem pravosuđu sjajna situacija, zaista toliko smo jaki, toliko dominantni u odnosu na sve ostalo i potpuno nezavisni, da može i samo pet sudija da bude. Ne. To je kao jedan automobil koji treba sad na nekoj stazi da stigne već neke druge automobile koji su odmakli 100-150 km, trka je recimo na 300 km i sad vi ga pustite da vozi u trećoj brzini. A zašto ne bi vozio u šestoj brzini? Pa da stavite, recimo, kažete, sedam sudija i troje istaknutih pravnika, od toga jedan profesor sa pravnog fakulteta, jedan sa pravosudne akademije, koja, evo, vidimo, sada je veoma značajna i bit će još značajnija u tom delu izbora i sudija i zamjenika tužioca, a jedan neka bude istaknuti pravnik iz bilo koje druge sfere. I nemojte 10 godina iskustva, to je jako malo. Ili kažite samostalno, znači da on ima odgovornost, ne da je bio pripravnik negde, bio je savjetnik i tako da je radio po tuđim imenom, to je potpuno drugi vid odgovornosti. Ja sam bio pripravnik i volonter i saradnik i tako dalje, a kad postanete sudija i trebate vi da potpišete tu presudu, to je drugi vid odgovornosti. Znači, najmanje 15 godina radnog iskustva na takvom poslu gde vi potpisujete i gde ste samostalni. I to je nešto što u Visokom savetu sudstva može da vrati jedan kredibilitet, da vrati poverenje i kolega u tu instituciju i da jednostavno napravi boljitak. Nema šta, ja sam naravno i upućen i pratio sam i rad odbora koji je sačinjen zaista od vrhunskih profesionalaca. Pretpostavljam da očekujete da će nešto od tih vaših predloga i biti konkretizovano i usvojeno, ali ono što ste pomenuli već da vi radite, odnosno da se u Narodnoj stranci bavite i gradskim odborom koji je nedavno osnovan, vi ste potpredsednik, izabrani ste za potpredsednika gradskog odbora, član ste predsedništva Narodne stranke i naravno to je prvi put da ste se našli u politici, niste ni mogli zbog svog profesionalnog rada koji prosto to nije dozvoljavao, ali se onda opet nalepila sad nova etiketa da ste tu sad neki čovek Vuka Jeremića i njegovog tima, da evo sad se pokazuje da ste uvek bili politički obojeni. Kako ste se odlučili da uđete u politiku i zašto baš Narodna stranka, vi ste jedan od osnivača? Pa vidite, politika je jednostavno stvar slobode građanina i upravo primjene tih prava i sloboda o kojima mi govorimo. Dakle, ako u Ustavu kaže da svaki građanin može da odluči da li će se udružiti sa drugim ljudima, da li će se udružiti unutar neke političke stranke, nekakvog udruženja i tako dalje,
Ja sam smatrao da potpuno sam ispoštovao punih 25 godina, nisam bio član niti bilo koje stranke, niti simpatizer. Jednostavno, moj rad stoji za toga da sam napredovao sticajem okolnosti, da kažem i možda nekih srećnih okolnosti, ali pre svega rada koji sam uložio i ja zaista se ponosim time. S druge strane, dakle, ja sam posle 25 godina, dakle, odužio taj svoj deo pasivnosti političke i smatrao sam da je potpuno moje pravo sad kad sam advokat da mogu da se udružim s drugim ljudima koji slično razmišljaju, sa kojima delim neke osnovne vrednosti i da pokušam da ne ostanem sebičan, nego da pokušam pravosuđu i na taj način da vratim ono što je na neki način pravosuđe uložilo u mene. Jer to je jedan dvostrano teretan ugovor. S jedne strane vi ulažete svoj rad, svoju energiju, svoju posvećenost, a s druge strane imate i takavu veliku odgovornost i država ulaže u vas. Ja sad ako bi se povukao, ako bi se bavio isključivo advokaturom, koju smatram jako značajnom i bitnom delatnošću, smatram da bi ipak na neki način bio sebičan i da ne bih mogao da sa ljudima koji slično razmišljaju, mi želimo jednostavno da i pravosuđu doprinesem, znači ja želim da na taj način dam kakav takav doprinos pravosuđu u nekom preostalom mom, ajde da kažem i profesionalnom i uopšte životu, a s druge strane i da pokušamo da i o nekim drugim temama unapredimo ovo društvo, da unesemo jedan novi vid političkog odnosa, bar se ja borim za to i unutar stranke i srećom nailazim na podrške, a novi vid kulture političke, da se ne vraća ova Srbija stalno na ono što je bilo nekada, da taj govor mržnje potpuno izađe, da jednostavno neke nove manire primenimo i da pokušamo da nešto popravimo, ako je moguće. Narodna stranka će 22. oktobra napuniti godinu dana od kako je nastala. Kako biste vi ocenili njen dosadašnji rad i od skora je, od septembra meseca, Narodna stranka je jedan od osnivača Saveza za Srbiju. S obzirom da ste član predsedništva, dakle u najužem ste rukovodstvu, kako vama izgleda rad Narodne stranke? Pa mislim da smo mi zadovoljni onim što smo do sada uspeli da ostvarimo pod ovim uslovima, uslovima jednog zaista medijskog mraka, gde vi, evo, osim, vidite, i na ovoj televiziji pričamo o tome, nemate mnogo prostora niti medija gde možete da plasirate malo drugačije ideje. Ako je neko siguran u sebe, ja ne vidim razlog da zatvara, dakle, da stavlja povez ljudima na oči da vide i možda nešto drugačije, da se opredele, da jednostavno imaju slobodu izbora, da odluče između jedne i druge opcije. Ova stranka je zaista jedna ozbiljna politička stranka koja je počela eto sa nekih desetak ljudi koji su ušli u to. U većini, dakle, mesta u Srbiji mi imamo svoje mesne odbore, imamo svoje opštinske odbore, kako se zovu. Eto, u vitalnim gradovima već su nastali gradski odbori, bit će i u Novom Sadu uskoro. I tako da ja vidim da je tu perspektiva, a pogotovo u okviru ovog Saveza za Srbiju, gde smo uspeli da nađemo veliki broj, da kažem, zajedničkih tačaka sa pristalicama iz drugih, da kažem, političkih opcija i da pokušamo, eto, da plasiramo, da ponudimo nešto drugačije i ujedno da ukažemo na ono gde smatramo da ovaj režim čini greške i da to ne bi trebalo da bude u budućnosti. Tako da mislim da imamo i tekako, ubeđen sam da imamo perspektivu i da će već naredni izbori koji budu bili raspisani to potvrditi, da će veći broj građana i se opredeliti za našu opciju i da će Narodna stranka, odnosno Savez za promene, a u sklopu toga Narodna stranka biti u poziciji da odlučuje o nekim ovim pitanjima o kojima smo mi danas govorili. Sad nešto bih vas pitao što s jedne strane ima veze sa vašom strukom, a s druge strane ima veze sa narodom. Izuzetno veliku prašinu u javnosti s punim pravom podižu priče oko Tijaninog i Aleksinog zakona. Dakle, to su dve potpuno odvojene stvari. Fondacija Tijane Jurić, koju je osnovao njen otac, je prikupila 160.000 potpisa građana i to je predlog da, evo ja onako laički kažem, a vi ćete to stručno pojasniti, da se za ubice dece i nasilnike koji dovode do smrti kao konačnog ishoda dece odrede maksimalne kazne zatvora. Jel tako? Ajmo prvo to da doživotni zatvor, tako je.
Gledajte, ja šta je problem ako imamo i toliki broj potpisa, taj zakon i dalje stoji i evo i ljudi se verovatno ste sami primetili po društvenim mrežama s pravom bune što taj zakon ne dolazi na dnevni red parlamenta. Pa ja ne znam detalje zbog čega to ne, očigledno to zavisi od opet oni koji odlučuju o tome u parlamentu. Ali ono što je zaista, ja podržavam apsolutno da se u postojećem sistemu gdje imamo maksimalnu kaznu zatvora od 40 godina za izuzetno teško krivično delo, kako je zaista krivično delo kao što je ubistvo deteta ili te kazne su i bile izrečene i tako dalje, u tom sistemu svakako moralno je podržati i pravno i moralno jednu takvu osudu kao što bi bila kazna na doživotnu robiju ili na doživotni zatvor. Međutim, ako pogledate da je to jedan doživotni all inclusive, dakle, da napravimo primjerom, dakle, nažalost, ima ne samo primjerom, bilo je slučaj u svetu da čovjek s automatom uđe u osnovnu školu i da liši života 10 do 15 dece, kakva je kazna za njega adekvatna? Ako je to nepopravljiv krivac, ako je on, ako država sada treba u narednih, dakle, zavisi koliko, nikad ne znamo, može će to biti 10, 15, 20, 40 ili 50 godina, taj čovjek živeti o trošku države, dakle, zato ja kažem, to je zatvorski all inclusive, doživotni, on će tu imati i doručak i ručak i večeru i živeće po nekim, da kažem, pravilima koja tu postoje, šetaće na otvorenom vazduhu. Biće pretnja za svakog čuvara koji se nađe tamo, jer on je nepopravljiv. Znači, on ne može više dobiti ništa osim što je dobio. Znači, on može tri čuvara da liši života i ne može da mu se sudi jednostavno za to, jer on ne može da dobije dve doživotne robe. On ne živi dva života, on živi jedan život. Znači, to su, čak ne možete reći ni čovjek, znači, to su lica zaista monstrumi koji zahtevaju da država reaguje prema njima na adekvatan način. Zato sam se ja kao saradnik, da kažem, zalagao i više od toga. Zalagao sam se zaista i kao, ne kao saradnik, kao student prava, na četvrtoj godini pisao sam seminar o smrtnoj kazni. Iako je to nije jedan, da kažemo, trend sada u Evropi i u svetu, ali ja sam smatrao da ona treba da postoji kao izuzetak za najteže oblike krivičnih dela, monstruozna krivična dela, gdje imate nepopravljivog krivca, gdje jednostavno on ne zaslužuje da država više brine o njemu, pa ni do kraja života. Dakle, u ovom slučaju smatram da kada već kazna zatvora na 40 godina, da je doživotni zatvor zaista pravo rješenje za ovu postojeću pravnu situaciju, ali nije i konačno i adekvatno rješenje. I nema tu adekvatnog rješenja. Čak ni ta smrtna kazna, ako bi se izvršila, ona ne bi mogla da vrati te nedužne živote. I to je ono zašto apsolutno podržavam i tu inicijativu i moralno, i meni je žao što uopšte imamo u društvu eto takve situacije da se to dešava, pogotovo kad su u pitanju nedužni dečji život. Drugi primjer također opet nažalost je u vezi sa decom, dakle to je predlog za Aleksin zakon, on se tiče vršnjačkog nasilja koje je također u porastu i sve nas koji smo roditelji, a i samu decu to sve više čini mi se plaši i sve veći strah stvara u društvu. Kako reagovati u takvoj situaciji, kakav zakon doneti po tom pitanju? Vidite, mi imamo, ja sam zaista pratio, mi imamo zakon o osnovama obrazovanja i vaspitanja. U tom zakonu postoje neki delovi te inicijative koji su se odnosile na Aleksin zakon. Međutim, dakle, u pitanju Aleksa Janković koji je izvršio, znači dete koje je izvršilo samoubistvo i što je zaista, sad sam nešto skoro pročitao da bi imao 20 godina danas. I to je jedan trajno izgubljeni život koji je nešto što je nenadoknadivo za ovo društvo. I oni su predlagali da se tu u te postojeće odredbe, dakle, se izvrše odgovarajuće izmene, pa u smislu da se može oduzeti licenca, dakle, nastavniku, odeljenskom, razrednom starešini ili direktoru ukoliko sazna za nasilje, a da ne pokrene, dakle, odgovarajuće proceduru, odgovarajuće mere. Čak, vi vidite, zatim da se sa tim izgrednikom, da kažem, maloletnim radi, dakle, tako da bude suspendovan iz nastave 5 do 30 dana, što smatram da je sasvim i opravdano rješenje, ili da se premesti na neko drugo mesto, u drugu školu i tako dalje, ako se radi o detetu
između petog i osmog razreda, ako je u pitanju srednja škola, i da može biti isključen iz nastave i druge mere koje tu mogu biti primenjene. Međutim, zaista ja nemam razumevanje za sadašnje obrazovne vlasti. Vidite, oni se bave nekim pitanjima da li deci treba vratiti kecelje i ne znam ove bele dokolenice sada u eri kompjutera, kada zna se da su kecelje uvedene, dakle, u vreme kada se pisalo perom i mastilom i tako dalje. Zatim obrazovni sistem, uvode se neke mature, sve je veći teret na tim nedužnim, što bi se rekli, dečim plećima, a s druge strane kvalitet, ja bih to razumeo da je kvalitet obrazovanja bolji. Vi imate u Finskoj jedan sjajan model, gde se deca međusobno takmiče, gde sve domaće zadatke rade u školi i gde imaju jedan od najboljih, da kažem, potencijala i kaže se da su po pitanju obrazovanja, dakle, među prvima u Evropi. Pa zašto mi to ne možemo da primenimo? Kakva je razlika između nasilja na ulici i, pazite, nasilje u školi, gde dođu dva đaka, tri, i kažu, e, nastavniče, ovo dete, dakle, prebilo ovo drugo dete, vidite, masnice, i takav razni starešina ne reaguje. Pa njemu zaista treba oduzeti licencu. On mora po zakonu o obrazovanju da odmah napiše prijavu i da prijavi, dakle, istog dana ili najkasnije sledećeg dana, po samom zakonu koji već važi, direktoru škole da se to sankcioniše. Direktor škole isto mora da reaguje, mora da primeni neke mere. Ako ne, pa moraju biti sankcionisani upravo taj razni starešina i mora biti sankcionisan direktor. Ne može tako. Vidite, eto do čega dovodi. Dovodi do toga da je vršnjačko nasilje nad tim nedužnim detetom Aleksom dovelo do toga da je izvršio samoubistvo. Pa šta ćete više od toga? Dakle, u potpunom razotkrivanju, kažem, nije bilo mnogo dileme koje ću vam pitanje postaviti. Uvek je to jedno politički nekorektno ili pitanje iz tabloida. Vi ste dobili tu etiketu, niste jedini. Mnogi ljudi u ovoj državi imaju razne etikete koje nose, i sam sam među njima, pa tako da znam šta to može konkretno da znači. Vi ste označeni kao Miškovićev sudija, dakle, doslovce se to tako kaže. Ono što može da bude veći problem od tabloida jeste da je predsednik države Aleksandar Vučić rekao da ste vi bili na Miškovićevom platnom spisku. Šta imate da kažete po tom pitanju? To je ozbiljna optužba. Često me pitaju da li ću na to reagovati, to je apsolutna neistina, naravno. I ja sam čak se i oglasio na društvenoj mreži Twitter, gde sam rekao da to vređa logiku i oni koji su glasali, dakle, za onoga koji je dao jednu takvu izjavu, dakle, konkretno za predsednika Republike, zato što sem na spisku Ministarstva pravde, ja nisam bio ni na jednom drugom spisku. Pitaju me da li ću podneti eventualno neku tužbu u tom pravcu i tako dalje. Ja, naravno, razmišljam. To je par excellence, dakle, uvreda koja ja mislim da bi bila u svakom normalnom, da kažem, i nezavisnom sistemu i okvalifikovana kao takva na kraju jednog postupka. Ja ne želim da kažem, da odgovaram istim rečnikom, niti na isti način. Iz prostora odgovora što sam ja pristalica jedne, ja sam rekao, nove političke, novog političkog odnosa, jedne nove političke kulture. To je govor 90-ih, to je govor prvih dekada, dakle, u ovom veku. Mi moramo prikazati, dakle, i u Narodnoj stranci, ja se zaista borim za tako nešto, da budemo drugačiji. Ja poštujem institucije, ja sam, ne znam da bi sad razumeo, 25 godina sam bio državni funkcioner i moja deca su navikla da poštuju, dakle, ovu državu i njene institucije. Ja poštujem i danas institucije predsjednika Republike. Ne govorim o ličnom odnosu, ali zaista izreći jednu takvu neistinu je ispod svakog nivoa i komentara. Apsolutno ne odgovori. Hvala vam što ste bili gost naše televizije i što ste govorili u razotkrivanju i verujem da smo puno toga interesantnog preneli našim gledaocima. Želim vam svako dobro i u profesionalnom, naravno i u privatnom životu. Hvala vam puno. Poštovani gledaoci, ovo je bio gospodin Vladimir Vučinić koji je govorio za razotkrivanje. Mislim da ćete imati o čemu da razmišljate nakon ove emisije, gde i kako živimo i u kakvom sistemu, barem do sledećeg četvrtka, do 21 čas kada je sledeće razotkrivanje, a do tada posetite našu Facebook stranicu. Prijatno, laku noć.